Dobrodošli nazad, takmičari iz Streličarskog kluba Niš postigli su značajne rezultate na Sova kupu u rangiranom turniru u sklopu takmičenja Kupa Srbije, koja je prošlog vikenda održano u Kikindi. I da vam kažem, ovo više nije nova vest. Već smo navikli da niški streličari gde god odu postižu značajne rezultate. Miljko Čolović, tim povodom moj gost danas. Miljko, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste dobro? Osmeh na lice želim da vidim, s obzirom na to da zaista ova godina vam je bila dobra. Ova godina nije bila dobra, bila je nikad bolja. Nikad bolja, tako je. Zaista, ne znam odakle da počnem. Kad počnem da pričamo šta smo sve osvojili ove godine, pa gotovo sve što je moglo da se osvoji. Bukvalno gotovo sve. Da krenemo, recimo, državno prvenstvo ekipnog, pa onda jedan kup Srbije u zatvorenom, pa kup Srbije u otvorenom. Na otvorenom, tako je. Pa onda rang lista metnog streličarstva gde smo bili ubedljivo najbolji klub u zemlji. Pa neka agregatna, to je kao sve discipline, pa smo i tu najbolji bili. Nekoliko državnih rekorda, mnogo medalja sa državnih prvenstva i na kraju začinili smo, ajde kažemo, pre nekoliko dana u izboru sportskih novinara grada Niša. Ušli smo u najuži izbor za najbolji klub u gradu, a i naš takmičar Mihajlo Stefanović je ušao u najuži izbor za najboljeg sportista u gradu. Tako da mislim da je ova godina bila izuzetna. Izuzetna, tačno. I Mihajlo je bio izuzetan. On je i na, čini mi se, i na inostranim takmičenjima dobre rezultate postigao. Pa znate šta, a on je bio 38. na svetskom prvenstvu na seniorskom, još uvek junior, sad do kraja ove godine je samo junior, ali tada je bio junior. On je učestvao na svetskom prvenstvu, zauzeo 38. mesto. Neko bi rekao, pa šta je to 38. mesto? Ali treba imati u vidu da je bilo prisutno 170 takmičara iz celog sveta. I da je taj rezultat i u rezultatskom smislu i u plasmanu je najbolji rezultat koji je ikada jedan srpski streličar ostvario. Tako da je to samo po sebi veliko. Ja mislim da je ogromno. Ajde da kažemo, to daje neke nade da će on i Marko možda sledeće godine ozbiljno konkurisati za odlazak na olimpijadu, da je ovaj kvotu, jer 64 mesta ima samo na olimpijadi. Treba biti ekstremno dobro. Koliko dugo se juri ta kvota? Je li i ova godina ulazi? Pa počela je već. Počela je već, ovo svetsko prvenstvo bilo prvo, ali sledeće godine ima dva takmičenja. Još samo dva u stvari. To je evropsko prvenstvo u maju mesecu i svetski kup početkom juna i to je to. Je li moguće da se ustreli kvota za samo ta dva turnira? Teško, ali je moguće. Aha, ja verujem apsolutno u vas da znate. Mihajlo, verujem. I Mihajlo i Marko, tako, obojica imaju šanse. Imaju šanse, trenutno su u dobroj formi, radimo. Mi smo sad na nekim, ajde ih tako nazovemo, bazičnim pripremom za sledeću sezonu, a paralelno teče i ova, počela je nova zimska sezona, novi Kup Srbije dvoranski, od sad, od novembra meseca. Pa praktično malo tu balansiramo između rezultata na tim takmičenjima i pripremamo za sledeću sezonu, ali za sada ide dosta dobro. Pa ja verujem da ide dobro. Gde trenirate? U delu sale osnovne škole Duško Radović. I dalje nisu uslovi kako treba, je li tako? Ali dobro. Ne baš najbolji. Šta li bi bilo da su baš najbolji uslovi? Pa ne znam, ja se nadam da će ove godine malo i gradske strukture da nas pogledaju. Mislim da smo rezultatima zaslužili da malo imamo bolji tretman što se tiče bar finansije. Zaista. Ovo poslednje takmičenje u Kikindi, pet medalja? Poslednje takmičenje u Kikindi je drugi stage, da kažemo, Kupa Srbije. Ima ih četiri i završni finalni. Jedan od njih četvrti je u Nišu u februaru godine. Znači, on je već drugi. I rezultati su, da kažem, odlični, odlični. Znači, u najjačoj konkurenciji, seniorskoj konkurenciji, ovog puta je došlo do male rotacije. Marko je bio prvi, a Mihajlo drugi. U compound luku... Dobro je da ima da se oni... Da, pa u tome jeste poenta da jedan drugog luku daju nove zadatke jedan drugom i tako dalje.
Znači, komponodluk mora da spomenem Ognjena Nedeljkovića, koji je opet apsolutno izjednačio državni rekord za malo, za jedan klub, da ga poboljša, inače svoj državni rekord. Danica je takođe bila druga, uzela medalju. Gagi Majović je uzela medalju u Berbovu, odnosno golom luku, tako da to tih pet medalja, savršeno, mislim, za osam takmičara, pet medalja, to je... Pa ne možeš bolje, ja bih pa, da, malte ne. Tako smo vrlo zadovoljni i sa tim. I prošli turnir je bio isto izuzetno uspešan. Samo je mala situacija bila drugačija. Mihajlo je bio prvi, Marko nije uzeo medalju, što jeste, čini mi se, bio treći. Ognjen je bio prvi, tako da imali smo dosta već prva dva kupa i već smo dosta dobri što se tiče toga. Tako da, eto, to je nešto što je obeležilo ovu godinu i nadam se polako nastavlja se u sledećoj sezoni. I sad mi recite, Miljko, svi ti dobri rezultati, da li dovode decu na strelište i da li imate i one male koje žele da treniraju? Pa imamo tu i tamo. Ja nisam zadovoljan brojem mlađih takmičara. Ja uvek želim, smatram da sport mora da stane na mladim ljudima, na mladim takmičarima i ja ih željno očekujem i podržavam i svakako volim da radim s njima, ali imamo tu i tamo nekoliko momaka koji tako baš mladi, recimo 9 godina. Možda su vam i Marko su vam mladi. Oni jesu mladi, ali govorimo baš mladoj deci od 9, 10, 11 godina. Imamo i takve početnike, vidjet ćemo, obećavaju za sada, ali put do uspeha je dug. Jer nekako kad klub ostvari dobre rezultate, čini mi se da malo privuče decu da treniraju. Pa dobro, to je interesantno i privlači decu. Desila se još jedna interesantna stvar. Neki ljudi koji su, da kažemo, davno trenirali kao mlade osobe. Mislim, mlade, ono, 14, 15 godina, 16, pa su negde u nekom trenutku, verovatno oko studija, prekinuli, ponovo se vraćaju u klub. Nešto im je interesantno, žele, vole i tako dalje. Naravno, dobrodošli su. Dobrodošli su. Tako je. Pa dobro, zapravo streličarstvo može da se trenira onako do dobrog broja. Može, može. Naravno, ako se dobro čovjek organizuje, da se razumemo, za vrhunske rezultate je potreban vrhunski trening. I taj trening je 6 puta nedeljno po više sati. To je vrlo ozbiljan, malte ne da kažem, posao. Ali za neko takmičarsko gađenje u sklopu naših nekih liga i tako dalje, ne mora da se baš toliko... Ovo govorimo o nekom ko želi da bude vrhunski takmičar, ne samo na našem nivou državnom, nego na međunarodnom nivou. Dobro, imate vi ambicije za takmičar. Pa imamo, naravno. Mihajlo, Marko, izuzetno su i ambicije. Imamo ambicije i ne krijemo to na kraju krajeva zašto bismo. Jer to jeste, da, to je nešto što i treba da bude. Tako je. I motivacija postoji. Da kažem da su oni, to je vrlo važno, za sledeću godinu već obezbedili sebi status međunarodnog sportiste, ranga međunarodnog sportiste kod našeg olimpijskog komiteta, što će im doneti neke stipendije, pa će malo lakše sve da bude i tako dalje. Znači, ako gledamo od ih, da to ima jedan... Da kažem, kompletno. Dobro, jeste važno. Mislim, nije dobro da se zapostavi ni jedna ni druga strana. Naravno, naravno. I sport, ni škola. Mihajlo, čini mi se da je... Mihajlo je, i sad je Mark upisao. Sad je Mark upisao. Mihajlo je na drugoj godini mašinskog fakulteta. Prvo je dao rok, on je odličan đak bio i odličan student. Nadam se da će Marko biti takav. Znači, insistiramo i na tome da se škola ne zapusti, jer... Od ovog sporta ne može da se živi, bar ni približno onako kao u drugim sportovima i mora da se misli na budućnost, a ne samo na trenutno zadovoljstvo. Tako je. I ova sezona bila nikad bolja, sledeća? Je se već razmišljao o narednoj godini? Pa evo, već sam spomenuo, počelo je novi krug Kupa Srbije u dvorani, a ono za što se mi zaista spremamo su neka ozbiljna međunarodna takmičenja na otvorenom, bar za ovu dvojicu, trojicu naših najistaknutijih članova, a ostali da budu dobri. Znači, ako uspemo da ponovimo ovu godinu, bit ću prezadan. Pa dobro, lestvica se diže nekako, Miljko, je li da? Diže se, ali diže se u svakom pogledu. Znate šta, i sport raste, i sport u Srbiji raste, i drugi klubovi rastu, a konkurencija je ozbiljnija, svi rastu. Znači, mi moramo
ne samo da pratimo to, mi moramo, ajde sad malo, možda jeste prepotentno, ali moramo da budemo predvodnici u tome. Jer mi jesmo u toj konkurenciji Olimpijskog Luka već godinama unazad najbolji klub u zemlji. To je u stvari najvažnija konkurencija. I za sada nemamo namjeru da to mesto baš pustimo tako lako. Pa i zdrava konkurencija je dobra. Nekako gura i vas da budete još bolji i da još trenirate i bolje i više. Naravno. Da bi održali taj renome koji inače imate. Mnogo što šta. Ne sme čovjek da se uljubi i kao, a dobar, dobar sam, dobar sam. I onda počne da tavori. To je naravno prilično. To je u životu tako, pa u sportu pa da. Da, apsolutno. To je neke univerzalno pravilo. Imamo li devojku neku koja iskače? Pa vidjet ćemo, Danica već, eto tako, postaje ozbiljnija. Mislim da je ove godine, posebno pred kraj ove godine, napravila neki pozitivan pomak. Gledat ćemo da nastavimo. Imamo još jednu curu, ženu koja je nekada trenirala pa se vratila sada. Napreduju isto fino, vidjet ćemo, ne znam, ja se nadam, radimo, pa... Dobro, kad kažete curu ženu, do koliko godina može da se trenira streličarstvo? Ozbiljno može da se trenira do 70 godina. E pa dobro, sad baš. Da, može. Jel da? Može, ali naravno, kao i u svakom sportu, vrhunac i nekog fizičkog i mentalnog... mentalnih sposobnosti. Zrelosti neki, dobro, kada? Da, do 30 i neke godine. Tu se već počinje polako da padaju sposobnosti. Što znači da mi od Mihajla i Marka tek treba da očekujemo? Pa znate šta, ovo je njima... Sad su zreli da se prvi put ozbiljno bore za kvotu. Ali ja očekujem da oni bar još minimum za dve sledeće olimpijade budu ozbiljni konkurenti. Za dve olimpijade? Da. To je za 8 godina? Tako sam ga ja sad. Znači i za prvu sledeću i za drugu sledeću da budu ozbiljni konkurenti. Ovo je nekim, ajde da kažemo, ja pokušavam da ih poštedim neke presije, da se mora i tako dalje. Tako je, ništa ne može. Da im bude jedno iskustvo kako doći do kvote, da se zna put, da se zna način, pa i da se svakako da sve od sebe da se proba, a da možda tek, ako ćemo pošteno, tek sledeća olimpijada oni postaju momci od 23-24 godine kad su praktično u punoj snazi i kad očekujemo od njih da imaju najbolje rezultate. Jel možete i vi sa njima na međunarodno takmičenje ili ne? Pa ja od, kako beš, ja sam izabravio negdje marta meseca, više nisam selektor. Međutim, jesam ostao u stručnom štabu reprezentacije. Ja sam sad trener za Olimpijski luk, a i Marko i Mihajlo su takmičari Olimpijskog luku. Tako da, da. Dakle, to je važno. Pa jeste. Važno je da pored sebe na velikim takmičenjima imate nekog ko vas dobro pozna i koji može da vam da pravi savjet u pravom trenutku. Tako je. Baš sa Lidijom Mihajlović sam pričala. Njena devojčica je u reprezentaciji i kaže ja ne mogu da idem jer nisam selektor, nisam trener, ali mnogo bi značilo kad bi moglo svako od trenera ipak najbolje poznate, ili tako, svoje? Apsolutno, apsolutno. Znate i kako razmišlja i kako da ga smirite i kako da ga motivišete. Tako je, toliko vremena smo zajedno da ja praktično i kad vidim hitac znam šta je pogodilo, što ne moram da gledam. Tačno znam i motoriku i kako to izgleda i malte nijem slow motion u glavi. Ali to je samo vreme provedeno. Rad, pre svega rad. Jeste. Dobro. Ne znam što da vam poželim. Da vam poželim, neću ovako uspešno, još uspešniju naredu. Hvala lepo. Sezonu i držimo palčeve i Marko i Mihajlo da upucaju. Kako se to kaže? Kvotu, olimpijska kvota. Aha, da dostignu, kako se kaže? Tako se, da, da uzmu. U žargonu da uzmu olimpijsku kvotu. Da uzmu olimpijsku kvotu i da navijemo za njih u Parizu naredne godine, pa tamo za koliko rekao ste, 8 godine? 4 i 8, za obe. Za obe. Da znamo da će tad biti u puni snazi. Hvala vam mnogo što ste danas bili moj gost. Još jednom sve čestitke. I jako mi je drago, zaista. Znate da ja volim streličarstvo i volim vaš... Da, svakako. Ja sam vam zahvalan na tome. Da. I navijam za vas svim srcem. Hvala puno što ste bili moj gost i danas. Hvala lepo. Dakle, čuli ste još jedan uspjeh streličarskog kluba. Niš, držimo palčeve da se tako nastavi i naredno.